Како да освен на Острево игра најпоштени фудбал. Таму е потпуно нормално да први изгуби од задњег на свом терену и да задњи остане у лигу на неки начин. И никој не ќе дичи фрку сада после задње кола каде е Манчестер изгуби од Вест Хема на Манчестер. Он ја, мислим, Фергусон, одмарао главни играч за финале Купа. Он ја изгледал јак состав, Манчестер ја играо, надиграо Вест Хема, лопта едноставно не ја хтел умрежа, ови пешли два пут центар шут, два пут на гој една лопта ушла и довиденја. Вест Хем остаде у лигу, а испаде Шефилд ни крив ни дужина, шта шеш. Не обезбежува се обстанак у прво коло и титула, мислим у задњем коло и титула. Че инглески футбол е најпоштениј? Најпоштениј могу да се, мислим, главу у варту дајам. Има чудних резултата, као и у свакам другим лигама, али свакам фавориту дојде слаб дан. Ако је Вест Хем могао да туче и Арсенал, зашто да не туче и Манчестера на нјегом терену? Никакво чудо. Е сад нови ќе да постоје питање, па како, па зашто? Фергусонова ствар кој веќе онда стави на тим, а кога на купи? Кој е негова ствар. И никоме не пада у Британији на памет да остави Манчестера што изгуби. Па изгуби по што? Футбол се игри дали. Код них е такав резон. А код нас, да је се тако нешто десило, то би била хајка као своје време Приштина, Челик и Звезда Сутјеска 87-8 године. Каде игру Звезда и Сутјеска и треба 2-2, они то постижу. Е, али нису рачунали и на 3-2 за Челик усред Приштине, па да Челик остане, а Приштине да отпадне. Ово и да Сутјеска отпадне на 2-2. То нико није рачунал. Али код нас се намештало, то сви знам, u Engleskoj toga nema. Namještalo se, vidjeli smo šta se rešavalo u Italiji. Kako je kažen Juventus, kako je kažen Milan, pa taj isti Milan nije zaslužio da ode u finale Kupa šampiona i opet će biti surovo kažen. U Francusku se igra čudan futbol, prva liga Francuske, ali tamo nema namještanja. Čudni rezultati jesu, ali tamo nema namještanja. Tamo se maltene do zadnje kola nije znalo i ne zna se ko će biti direktan učesnik pored Liona u Kupu šampiona, to jest u Ligu šampiona. U Španiju četiri tima vode trku za dva mesta, za titulu i za drugu direktu. Četiri tima, ajde to nazovimo pošteno, znamo Španci kakvi su. U Englesku se već od ranije znalo, na polovini prvenstva se znalo više Manchester Chelsea da vode trku za titulu. Ali se nije znalo, pola lige strahovalo za ostanak do zadnje kola. To je pošten futbol.